To mi je jako drago što je to prvo pitanje, zato što sam ja baš razmišljala dolazeći ovde kako bih ja zapravo volela da ja uradim neku vrstu priručnika za druge fotografe, videomakere, filmske radnike, filmađe, kogo želi da radi sa ljudima na ulici, a da je to sastavni deo, da je to, kao što je u mom slučaju, to zapravo sastavni deo procesa rada, jer ja to ne bih isključivala. Kad sam bila na Beldoksu, na onom master klasu Urliha Zajdla, ja sam se jako iznenadila kad sam videla da on čovek uopšte ne bira svoje ljude, te koje će snimati, nego on ima neki tim koji radi casting i on samo dođe na snimanje i snima ih. I sad to je jedan način rada i pristup legitimno poštujem, nego meni je to potpuno strano, nije mi blisko, jer ja baš u tom prilasku ljudima, meni je to, kako da kažem, sastavni deo rada. I volela bih da napišem tu neku vrstu priručnika koje sve tehnike i metode prilaska ljudima na ulici postoje, a da je to pre svega namenjeno umetnicima, a ne nekim PR službama direktnoj prodaji, jer postoji sličnost. Kad ti prilaziš ljudima na ulici, oni mogu da se iznenade i da pomisle da nešto prodaješ, i onda se oni jednostavno uplaše ili ne žele jednostavno da gube vreme, distanciraju, odlaze, ne žele da učestvuju. Ali znači, moja neka je želja da uvek ljude uključim, da oni participativno, da oni potpuno učestvuju ravnopravno u tome, da sa željom i radošću i da se vidi, da oni vole to, a ne da bude, znaš, da sam ja nekako njih saterala u ćošak, da oni urade nešto što meni treba, ja ih slikam, ja ih zdravo. I onda, ako se vidi ta saradnja, to je meni nekako posebno, taj drugi segment koji mi je pored tog pristupa ljudima bitan, to je da oni budu uključeni. Bilo je nekoliko serija i pre, sa džemperima, brkovima i šta ja znam, i bilo je crno-belih, ali onda sam radila isto crno-bele te žene u Animal Printu. I onda sam gledala jedan film od François Truffaut, Nežna koža, koji kaže tu, razgovaraju glavni protagonista, je njegova ljubavnica, i ona njemu kaže, vidiš ova žena što je ušla, a vidiš sad ona, kaže, to su žene koje vole ljubav. I onda sam ja tako razmišljala kako kontekstualizovati neku tako marginalnu, banalnu stvar kao što je tvoja neka pojavnost na ulici u tako nekom printu koji možda i nije u tom trenutku baš značio nešto kao više malo bilo posprdno čak u nekom čitanju. Kako može potpuno da izmeni gledanje na stvarnost. A s druge strane, počelo me da me zanima prosto kako funkcioniše taj animal print u svetu mode, u sistemu mode i uopšte u svakodnevnom životu. I onda sam posle i, kada sam bila na doktorskim studijama na Fakultetu dramskih umetnosti, zapravo sam pisala o tome. Ja sam zapravo radila animal print u medijskim sadržajima, u filmovima, u TV serijama, u reality programima, u popularnoj kulturi, znači videospotovi najčešće, i masovnoj kulturi. U poslednjih, znači od 70. godina u regionu kao ovamo. Analizirala sam se i hrvatske i bosanske, onda ove sve republike bivše Jugoslavije, uključujući nekoliko primjera iz Bugarske. I onda sam te predloge, odnosno te primjere medijske, analizirala kroz nekoliko stilskih paradigmi i zapravo ja dajem neka kao skromna, jako skromna, pionirska, kao utemeljenja neke teorije animal printa zapravo. Eto, time sam se bavila. I baš mi je drago što sam uspela uopšte da se izborim za tu temu, jer ona je totalno nekako marginalna i marginalizovana i nebitna. Ali eto, ja mislim da je super što sam to uradila, jer sad sam otvorila mogućnost za druge neke slične pojave možda.
Ja sam čitala knjigu Spasa Čankovića "Ljudi govore o modi" i to su jako veliki broj ispitanika, ljudi iz raznih sfera, iz javne, iz ljudi koji nisu u javnosti, nisu bili celebrity ili jednostavno ovako nekih slučajnih prolaznika ili kako je već Spasa dolazio do njih. I on je intervjuisao i onda je te intervjue, on je pitao vrlo prosta pitanja koje sam ja zapravo malo preuredila i primenjujem u svojim žurnalima. Otprilike ko su, odakle dolaze, čime se bave, koje su im odevne preferencije, odnosno šta vole da nose u svakodnevnom životu, šta u svečanim prilikama, koje su im omiljene boje i gde nabavljaju odeću. Recimo, to je moj neki standardizovan upitnik, a Spasa imao nešto možda slično, ali on imao dosta tih ispitanika kao što su, na primer, ne znam, Arsen Dedić, Goran Bregović, Lepa Brena, neke arhitekte, tako jako veliki broj ljudi iz bivše Jugoslavije koji su tad bili, recimo, njihovo se mišljenje uvažavalo, značilo. I onda sam opet sa druge strane gledala žurnale, te kao filmske, žanr filmski, kao neki informativni, reportažni stil. I opet s treće strane gledam Žilnika i njegov, u stvari, žurnal omladini na selu zimi. I uopšte njegov taj neoplantin filmski jezik i način na koji oni rade, meni je isto to jako blisko. I onda sam ja tako nekako krenula da gradim svoju neku priču od toga. A uvek me zanimalo to istraživački, kako, zapravo, mene uvek zanimalo kako prići ljudima, a onda sam shvatila da je kroz razgovor o odeći, što mi inače ne predstavlja poteškoću, volim to da... Mislim, onako lepo je razgovarati o tome. Ljudi se opuste, imaju lakši tok misli i mogu čak skrenuti ka nečem suštinskom, što je možda značajno za neko dalje istraživanje. I tako u stvari nastaju serije fotografija popraćene tim njihovim izjavama i one u sklopu jedne sa drugima daju knjige koje se zovu Modni žurnali. I 3 su nastala, Modni žurnal Srbije, Modni žurnal Beča i Modni žurnal Bijele, to je u Italiji bilo kad sam bila. I sve su u stvari nastajale te serije tokom mojih boravaka na nekim kolonijama ili na rezidensima. Naprimjer, evo da krenemo od najzanimljivijeg u tom modnom smislu i razgovora o modi, tu svakako prednjače Italijani. Njima je to potpuno prirodno, svakodnevno, da se srede, da se oblače, da govore o modi, o odevanju, da obraćaju pažnju na to i da i vole da se slikaju. I nekako je to bilo, ne znam, kao da ja nešto najprirodnije od njih tražim. Ja mislim da sam imala možda od 100 pokušaja, 98 sam imala uspešnih pokušaja da sa ljudima stupim uopšte u interakciju, da oni krenu da žele da učestvuju. Ima jedna rečenica u knjizi Wilhelma Reicha, Masovna psihologija fašizma, koja kaže da nema ništa pogodnije od masovnog procenjivanja nekog stanovništva kao što je to razmatranje odeće. I onda se setimo fašizma u Italiji i onda nekako ti malo to sve dobija neku drugu dimenziju i taj kontekst postaje malo drugačiji, ali, mislim, ja se time nisam bavila direktno u radu, niti ja pozivam na bilo koji način da se sad to nešto razmatra, ali recimo, eto, to pruža mogućnost, svako istraživanje otvara mogućnost neko drugo istraživanje. U tom smislu Italija je zanimljiva. U Beču je zanimljivo zato što sam dosta, zapravo ja sam u najvećem delu fotografisala naše ljude sa prostora bivše Jugoslavije koji sad žive i rade u Beču. I tu su sad specifičnosti baš izražene tih ljudi tamo. Oni vole tako barokni izgled, malo vole više da se udese, što kažu pun gas. Onda oni imaju tako neku isto ekstravaganciju naših ljudi koji žive u Beču, mislim sad kako to već. I Modni žurnal Srbije koji potpuno, znači to je nevjerovatno, to su jako velike razlike.
Zovem se Demuš Zorijani. Zorijani Demuš. Živim u Beogradu, na Karaburmi Vuka Vrčevića i iz Kosova sam rođen. Došao sam, imao sam 3 godine kad sam došao, sad imam 29. I ovaj grad volim i ostao sam tu. Ja volim sve ono što se meni sviđa, da nosim, ne gledam na marku ili ne gledam ništa ono što mogu da nosim na svaki dan. Izlazke imam, volim da se obučem u košuljama, pantalone, volim da se nosim sportski i sve ko što svi ostali. Oblačim se košulja, treba da bude bela ili treba da bude neka sa cvetićima i elegantno, tako. Cipele, ko što ide. Ja to samo volim da nosim. Evo što piše red? Ide tako da, hajde. Kreni, Demuš. To je moj život. Oblačenje, izlazki i posao. Volim da radim, uporan sam za posao. Radim za 5 muškarca. Sposoban sam, radim. Tako, volim da uživam. Ne volim diskoteke. Ne volim žurke. Volim da sam solidan kući. Radim sebi, dolazim kući i tako. Dragana Nikoletić, Demuša. Dragana? Nikoletić. Nikoletić. I uhvatiš se ovako za te. Dragana Nikoletić. Dragana Nikoletić. Ja sam zapravo rano počela da radim u medijima, još tokom studiranja. Radila sam u časopisu za izbegla i raseljena lica Pravi odgovor. I tu sam stalno išla na teren i fotografisala, ali to je više bilo onako dosta... Nisu bile neke rizične situacije ili ekstremni slučajevi, nešto naročito zanimljivo za fotografisa i više se zabeleži neki razgovor o izbeglicama i tako, ali bilo je i odlazaka u kolektivne centre i tako, to je bilo zanimljivo, recimo, za fotografisanje. Onda sam posle počela da radim u tabloidnim jednim dnevnim novinama i to se ispostavilo kao jako zanimljivo za fotografe, jer sam posebno razvila sklonost, odnosno otkrila sklonost ka odlaženju na događaje Crne hronike i počela sam zapravo da razvijam još dodatnu sklonost i da to nekako i kao autorski, istraživački dodatno obrađujem. I onda sam ja htela to odmah tokom rada još u novinama da radim, međutim nisam tada uspevala zato što su zahtevi bili da se što brže, u što kraćem roku, fotografija dostavi i isporuči i na tim nije prosto bilo vremena za to. Ali sam onda posle počela, odlazila sam u Ringier i čekala da se desi nešto bukvalno i onda sam odlazila sa ekipom i fotografisala ili sam čak i dobijala dojave od fotografa koji se bavio Crnom hronikom da na kojoj adresi se nešto dešava pa da odem. I tako sam ja zapravo počela da radim vrlo, vrlo rasterećeno, opušteno, bez nekakvih obaveza da dostavljam te slike nekom mediju, nego u sopstvenoj režiji, onako rasterećeno, radim ono što se meni radi na tom. Što se tiče Crne hronike, estetike i da li ljudi vole Crnu hroniku, pre svega ja mislim da najviše vole Crnu hroniku, da ljudi to najviše vole, prate, čitaju, gledaju. Sad sa razvojem tehnologije postalo je lako dostupno, vrlo lako i brzo fotografisati se na samom mestu zločina ili nekog
nemilog događaja i ljudi to dosta rade. Ja verujem da bi to uvek radili, nego sad je prosto tehnološki omogućeno. Naprimjer, jedna majka fotografisala svoju decu na Brankovom mostu prilikom nekog pokušaja samoubistva. I sad tu je bio taj čovek koji je pokušao da počini samoubistvo i onda neka oko njega situacija sa policijom i ostalim i novinarima i onda ona poželela i slikala se. I eto, sad nekako to je jednostavno interesantan fenomen gde ljudi imaju potrebu da zapravo, ja mislim, to je velika potreba ljudi za svedočenjem. Da oni posvedoče da su bili tu, da se to tu desilo. Posebna je jedna podvrsta u okviru Crne hronike, su ti crime scene selfies, kako su ih krstili u Vajsu. I to je tako nekako nastala kao podvrsta gde ja samu sebe fotografišem na tom licu mesta i u pozadini je ili nešto, ili je samo kontekst taj. Pa, na primer, fotografija se zove Zadavljena pertlom u šumi, a tu su moji selfie sa nekim action samplerom u sekvenciji 4 fotografije. To je zapravo referenca na te ljude koji imaju potrebu da svedoče sa lica mesta, ali kad se vide onako nekoliko fotografija u nizu gde se pojavljujem ja, dobija malo i komičan efekat, zato što opet ja, mislim, samo ja falim tu. Radeći kao arhivski fotograf u Domu kulture Studentski grad, ja sam zapravo bila izložena naročito na festivalu alternativnog filma i videa, raznim radionicama sa filmskim trakama i analognim tehnikama i ja krećem zapravo da dosta razmišljam o tome, iako sam ja i mi smo na studijama zapravo radili analogno. Mislim, moje prvo obrazovanje iz fotografije je bilo na filmu. I onda sam ja krenula malo da se više time bavim. Išla sam i u radionicu Svetloton, tu smo radili Super 8, razvijali. I onda sam posle nešto radila i na 16-ici, Crnu hroniku, Velika Ivanča shooting. I sad u filmovima, ovim kojima sam autor, to su Ibarska Highway i sad Modni žurnal Srbije 2019. Ja koristim Super 8, Lomo Kino, VHS, onda digitalni format i ne znam da li ću, vidjet ću da možda i GoPro ubacim. Tako volim da jako radim s različitim formatima, sa puno formata i da ih istovremeno konfrontiram i koristim zajedno. I eto, možda je to moja želja i u stvari prva i bila i moja zainteresovanost bila za film. Ali onda sam nekako se našla u fotografiji jer je to neko možda bilo i logično, kao kreni od fotografije, pa ćeš stići. Što se tiče mog odnosa između fotografije i filma, odnosno kako ja gledam na to i čemu dajem primer, tako ja smatram fotografija neka vrlo ograničen format medij koji ne nudi preterane mogućnosti. Ja pričam u svoje ime, znači šta ja vidim kao moju prednost. Inače, ja znam da ljudi vole isključivo u fotografskom mediju da se izražavaju, ali čak smatram da je to neka vrsta iskliznuća u razvoju medija. Jednostavno, mislim, zašto bi nešto postalo ako postoji i zvuk, i pokret, i vreme, to je to kao sad odjednom samo ta jedna slika zamrznuta. A eto, ja sam fotograf, malo paradoksalno, ali je tako. Znam kad sam bila na jednoj radionici u Tirani i bio je jedan nemački dokumentarista koji je bio za vreme pada zida tamo u Nemačkoj i tako
govorio o tim svojim iskustvima i onda je nama, mislim, on je ipak stariji i tako onda je prenosio na nas iskustva i govorio nam da mi ostanemo u svojoj zemlji, da budemo svedoci svog naroda i svog tih dešavanja, šta se tu dešava na tom našem. Sad, on je ukazivao na potencijal i mogućnost dokumentarista, šta sve možemo da zabeležimo ukoliko smo tu prisutni. Ako odemo, mi nismo, onda nešto drugo. Sad, znači, ja ne bih sad nikom rekla kao ti si odgovoran, moraš budeš hroničar, ali možda je to prosto, to ti daje neku mogućnost da imaš možda i neki odmak. Lakše preživiš stvarnost ako je snimaš. Zaista sam uvek želela da ljudi učestvuju, da ne bude samo da ja njima nešto ponudim, nego da ravnopravno učestvujemo u tome. I to se na kraju videlo i u ovom radu Sjajne krave, gde sam ja radila sa čobanima u selu Orlovat. I to je kao bila neka participativna radionica, mini radionica, učionica, kako se koristi zilber, kao to neko jednostavna alatka, kako osvetliti neki objekat. I onda su oni zilberisali zapravo svoje krave. I rad se zove Sjajne krave. I ja sam, recimo, jako zadovoljna i, mislim, meni je značajno to iskustvo zato što sam upoznala te ljude, zašto su oni učestvovali, dobili su nešto od mene i oni su nešto pružili. Ja mislim da je pre svega da kod umetnika je jako važno da eksperimentiše, da se igra, da treba stalno sebe prevazilaziti, stalno nešto novo unositi, uvoditi, možda čak biti i neprepoznatljiv, da bi nešto došlo do nečeg novog. Onda možda više način razmišljanja, pa koji možda i u formalnom smislu se ogleda u nekom kadriranju ili već kako komponuješ, odabireš modele, ukoliko radiš s modelima ili teme biraš. Ali mislim da u načinu razmišljanja pre svega.